Не мог сюда чая плакати, я знам. Ова е као што сам обичала. Чекай, да ја видим кога се савладала емоција. Корицјо му! Кишина! Више! Више, боле! Више, калапци! Еко и место! Ох, се кинеш! Ваша храня, господа! Вижу, колеги, не спекать коперна, бере кукла, море, кукла! Dragi gledaoci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Hajde da se volimo! Bravo, bravo! Na ovom mestu slavimo sve ono najlepše i najbolje u ljudima, ali i pravimo iznenađenja i otkrivamo vaše talente. Mi želimo da pokažemo vaše priče, da vam dokažemo da ljubav zaista postoji, i da vam pokažemo da niste sami, kao što ja večeras nisam sam, jer pored mene je savršena žena, neko na koga uvek mogu da računam, dame i gospodo, Ana Šupić! A uz moju malenkost, ovaj show vodit će za nekoga glumac, za nekoga tiktoker, odskoro i voditelj, za mene prijatelj, Zoran Pajić! Multimedija. Šta ćete? A večeras gledat ćete! Da li ćemo se nekad videti? To mi je bilo... ono... u podsvesti. Da li ću i nekad još videti? Bar još jednom, eto. Doć. Gazi. Dobre. Dobre. U svakoj epizodi imat ćemo duel dve talentovane muzičke porodice. U tom duelu svi dobijaju. Jednoj ću kapiten biti ja, a drugoj Zoran. Večeras ja sam kapiten talentovanoj, šarmantnoj, duhovitoj porodici Rosić. A ja sam večeras kapiten porodice Vrbaški-Dinjaški. Vi ćete se uskoro pripremati za svoj nastup koji ćemo gledati u nastavku emisije. A tokom prošle epizode upoznali ste Vanju, Milka i Jelenu. Sada već odrasle ljude koji su kao deca utočište i ljubav našli 1995. godine u tri grčke porodice. A mi i ove nedelje nastavljamo sa iznenađenjima. Čekaju nas tri izuzetne priče i tri veoma dirljiva susreta. Zovem se Slađena Magazin. Rođena sam u Konjicu. To je neki loš period mog života. Prosto to samo detinjstvo je bilo teško. Teško. Jer je to bio rat i jednostavno. Svi su teško živjeli u tom periodu. A onda je stigao poziv za Grčku.
Pa bili smo u neizvjesnosti, nismo znali šta nas čeka. Odvajanje samo od porodice naše je bilo teško. I što idemo u neku nepoznatom pravcu, ne znamo ni šta nas čeka, ni gdje ide. Mislim, znamo gdje idemo, ali ne znamo šta će da se desi. Do tad smo bili djeca i ono, samo iščekivanje je to po sebi teško. Mi smo bili 7 mjeseci i ništa nismo znali. Ni za kog, niko se ni s kim nije čuo, samo učitelji dolazio tako ponekad i kaže zvali su roditelji, dobro su, super su. To složi nam priču, da mi poverujemo da se stvarno čuo, da nama bude lakše jer je on tako, ajde, da nam olakša, da se čuo da su on živi i zdravi. Da je kao rac je prošao, smirio se. Nema se, u stvari je tamo u tom periodu baš bilo teško. A koja je porodica? Kako se zove porodica? Zaharakis. Znači, to je sigurno bila velika, velika ljubav prema tebi. Naravno. Pa i moja prema njima je jednostavno i dan danas to traje. Koliko dugo si nisi vidjela sa tvojom grčkom porodicom? 21 godinu. Jel ti hvale? Hvala im. Mnogo mi hvale. Prosto su mi ulepšali život taj, ti 7 mjeseci. Da se čujete? Čujemo se. Ti si imala i jedan težak period iza sebe. Da. Hvala Bogu. Da. Tako? Šta se tu dešavalo? Pa imala sam tumor limfne žlezde 2010. godine. Sad sam okej. Sad je sve okej, tako? Da. I oni su bili uz tebe tokom tog perioda? Oni nisu znali, nisam im to nikad rekla da sam bila bolesna. Prosto mi nije nekako bilo. Nisi želela da ih opterećuješ? Bilo mi je bez veze da im to pričam da je... Nisi želela da ih opterećuješ? Jer bi oni sigurno, ja mislim, sigurno došli. Pa bi sigurno. Naravno da bi. Ali sanjaš? Pa, naprimjer, tad kad sam bila bolesna, velika mi je želja bila ono, da li ćemo se nekad vidjeti, to mi je bilo ono, u podsvijesti, da li ću nekad još vidjeti, bar još jednom, eto. Si jasno sjećaš kako izgledala kuća? Osjećaš nekad i miris i... Pa sjećam se, sad bi je prepoznala i kako izgleda i gdje se nalazi i... uopšte raspored u toj kući. Pomešana su me osjećanja i sreća i uzbuđenje i imam i tremu i ne znam uopšte. Sve mi se pomešalo. Tu neku ljubav i to neku... tu porodičnu neku toplinu i to su tako pružali da ja, mislim, normalno svak svoje roditelje voli, ali u nekim momentima, pogotovo gospođa Natasa, ona se nekako ponašala kao majka, kao da mi je rođena majka. Jedva čekam da je vidim. Izgledao taj dan kada si se rastajala sa njim? Pa bilo je mnogo tužno. I sama pomisao da se ponovo vraćamo u taj rat, jer je još uvijek trajao rat kad smo se vratili. Znači, i taj strah što se vraćamo, radovali smo se mi što ćemo vidjeti svoje roditelje, ali sama pomisao da još uvijek traje rat, nije baš bilo prijatno. Kad smo stigli kući, znači, taj dan su baš granate padale. Znači, kad smo stigli na Borlačko jezero, tad je počeli su bili granatirati taj dan. Doć. Gasim.
Dobre. Dobre. Mi želimo na neki način da vam se zahvalimo za to što ste nekada uradili. Imamo jednu video poruku za vas koju ću vam ja sada pustiti. Zdravo, draga moja porodica. Hvala vam na svemu. Vi ste oplemenili moj život. E, hvala sto para polji. Šta biste vi njoj poručili sada da je ovdje? Milam što ti mi to, ti meš u Facebook me ta pedija. Έχουμε, ανταλλάσσουμε φωτογραφίες, έχω μάθει για την οικογένειά της, κάποιο διάστημα την είχα χάσει. Αλλά τώρα επικοινωνούν και τα κορίτσια μου μαζί τους. Θέλετε κάτι να την, να την πείτε, να την λέτε? Ότι την αγαπώ πολύ και είναι ένα μου παιδί ακόμη κι αυτό. Με φωνάζει ακόμη η μαμά στο τηλέφωνο, όταν με παίρνει με λέει μαμά. Όπως με λέει και όταν ήταν εδώ. Εμοτσίες σου οι δάλλοι πρίστοτνε, οι άκου επρόσθω δώστα βρέμα. Την αγαπώ και την αγαπούσα. Και την αγαπούσα και την αγαπώ πολύ. Λες και είναι δικό μου παιδί. Αγάπη μου, σιλάτσα τα αγάπη. Κορίτσια μου. Σ' αγαπώ πολύ, σ' αγαπούσα. Γιατί όταν άκουσαν τα παιδιά μου ότι υπήρχε πόλεμος και πεθαίνουν παιδάκια και χάνονται οικογένειες, θέλησα να δεχτούμε εμείς ένα παιδί. Και αφού ο Δήμος Αγρινίου έκανε πρόγραμμα με παιδιά από τον πόλεμο, πήραμε και εμείς αυτό το κοριτσάκι. Χωρίς να ξέρουμε από πριν αν θα είναι κορίτσι ή αγόρι το παιδί που θα δεχτούμε. Θέλω να σου πω, μόνο τσέκα σε πλάσιλα, δάλε και σε. Videti ikada još jednom, evo ovaj dan je došao i obistinio se. I mnogo mi je drago zbog to. A ti to vidi, Kjer, an, da se vi sana pali stizoites. Ratne traume je nemoguće u potpunosti zaboraviti, ali su uz nežnost, strpljenje i ljubav Slađana i njeni drugari vratili osmehe na lica. Evo, mi sad moramo isto malo da dođemo sebi, pošto smo sve ovo prošli. Dobro, idemo dalje. Tako je. Dakle, osmehe i radost će nam doneti naše muzičke porodice koje će se takmičiti baš ovde na našoj sceni. Oni će izvoditi dve poznate pesme, a publika i studija odlučuje ko je u tom duelu bio bolji, mada kod nas svi dobijaju. Verujte mi, kod nas su svi pobednici, zato što jedna porodica dobija nagradu putovanje, jel tako, a druga tu šansu da u finalu osvoji vrednu novčanu nagradu. Pa da počnemo! Ja sam nestrpljiva da vas upoznam sa porodicom kojom sam ja večeras kapiten. To je porodica Rosić iz Vojke. Otac i sin, Vinko i Miloš, po struci su varioci, a inače izvode sevdalinke i stare narodne pesme. A društvo na sceni praviće im i tri Miloševa sina. Idemo prvo da ih bliže upoznamo, zatim gledamo i slušamo nastup. Krečene u belo, takva slika još u meni živi. Baba, ti si baš morala proći tu sad. Dobro, dobro, nemaj se. Ajmo još jedne. Da, nije znala snimanje. Ja sam Vinko Rosić. Miloš Rosić.
Po zanimanju sam elektrozavarivač. Mašinski tehničar. Bavim se pevanjem 30 godina već. Bavim se muzikom, pevanjem. Najveća zvezda u porodici sam ja, a on je tek zvezda, kako da kažem, u začeću. Počeo sam se bavim muzikom kao vrlo mlad. Nisam odmah počeo da pevam, ali sam uspešan u tome. On digne ljude na noge, onda ga, kako da kažem, oni ga nose na leđima, u šou stvarno, znači veliki je showman. Talenat sam nasledio od oca. Bolje peva tata, a neko kaže i podjednako dobro. S tim što ja imam prednost, bolje pevam starije pesme. Moj sin Miloš je vesele prirode, pozitivan lik. Međutim, pred kamerom ima veliku tremu, što mu ja zameram. Nije do sada bio na televiziji, nije se pojavljivao i ovo će mu biti jedna velika prilika. Mi smo dedin. Mi smo najveća dedina i tatina podrška. Velika želja mi je da u studiju otpevam pesmu jednom i drugom dedi, da posvetim njima. Iako nisu tu, ja se nadam da će oni to čuti. Za nastup posvetit ću neku pesmu mom ocu. Ali ne mora da bude samo to, može da bude nekoj bivše moje ljubavnice i tako. Mi smo porodica Rosić iz Vojke. Donosimo pesmu sa dušom. Bravo, Rosići, bravo. Ponosna sam na vas kao kapitan, da vam kažem. Pravi narodnjaci. Evo što kaže Miloševa supruga Branka, kakvi su bili? Bili su odlični. Kao i uvek? Kao i uvek, naravno. Ili ih uvek podržavate ovako? Naravno. Samo da kažem, ja sam Draganu u jednom momentu dodala mikrofon. Mislim da će se i on pridružiti čim još malo poraste ovoj muzičkoj porodici. Ali može? Može. Zorane, s kim nam izlaziš na crtu? Da čujem. Sve može. Ček, samo dođem sebi, nisam igrao kolo, ne pamtim. Ovako, sad ću vam kažem. Oni jako vole prirodu, zdrav život i ono što je jako interesantno, umjesto muzičkih instrumenata koriste svoje telo. Da, da, dobro ste čuli. Oni su Ana i Marko. Gospođa Brbaški. Gospodin Dinjaški. Mm-hmm.
zovem se Ana Vrbaški i bavim se telesnom muzikom i telesnim perkusijama. Ja se zovem Marko Dinjaški. Umetnički sam i pozorišni izvođač. Jako je smešno to što se prezivamo Dinjaški i Vrbaški. Zajedno nastupamo već jako dugo. Krenuli smo od nekih pozorišnih istraživanja i eksperimenata i muzičkih. I onda smo osnovali i porodicu i trupu i počeli smo da radimo zajedno i to traje evo već, dakle, četvrt veka. Na neku ulogu u životu koju najviše volim da nosim je uloga supruga i oca. Imam dvoje odrasle dece, ćerka se zove Alisa, ima 21 godinu, Vid mi je sin, Marko, i ima 24 godine. Ona obično se bavi pisanjem tekstova, u tome je jako dobra. Marko je meni bio podrška, ja sam njemu bila podrška. Za naš nastup je izuzetno bitno da budemo fizički spremni, pa samim tim mi svakoga dana redovno vežbamo i pevačke probe imamo i pozorišne probe imamo, tako da mi smo u stvari jako posvećeni tome što radimo. Ta interakcija koju dobijemo posle, to jest njihov aplauz, je naša u stvari energija koja nas gura da idemo dalje. Vrbaški i Dinjaški! Samo da vas pitam nešto. Jel' ko ćete vi mene da usvojite? Ja sam malo radio ovo. Ovo ima terapeutsko dejstvo, ozbiljno vam kažem. A meni treba terapija. Dođem kod vas, lepo tamo, priroda, sve, da uživam i da vežbamo. Ali može? Može. Dogovoreno. Evo, Ana jedva čeka da me se reši. Kaže, može, idi. E, ne, može, bez nje ne možeš. Ajde, vodit ćemo Janu. Idem ali... ja. Ali moraš u trenerci da budeš ako hoćeš da se lupkamo. Dobro, dogovoreno. Dobro, dogovoreno. E ovako, dakle, vi, draga publiko, u studiju odlučujete ko je bolji. Da li Anina porodica ili moja? Tako što ćete sada uzeti svoje telefone, izvoli, dobit ćete link
i preko tog linka glasate ili za Aninu porodicu ili za moju. Budite objektivni kao što bih ja bio i glasao za svoje. Pa sad vidite šta ne zna. Pa srce vidi. Sad ću ti pokažem. Ana, aj ti nastavi. Ja ću, nije znači, fair, Zorane, da ih navodiš da glasaju za tvoju porodicu, ali dobro, glasanje kreće sad. Tako da, kao što je Zoran rekao, telefone u ruke, publika u studiju dok glasa, mi nastavljamo dalje. Svakako, blago kući i porodici u kojoj se peva i koja je puna radosti. Tako da su i Rosići i Vrbaški i Dinjaški naši pobednici bez obzira na ishod samog glasanja. A sada se vraćamo u Grčku i to kako biste upoznali dve izuzetne žene. Sada su već i kume. Moje ime je Jelena Krapić. Rođena sam u Konjicu, 83. godine, u bivšoj Jugoslaviji. Kad je počeo rat, imala sam 8 godina. Tata je bio 12 mjeseci u logoru. Bilo je to teško vrijeme i težak period. Dakle. Sjećam se kad je majka posle 4 mjeseca, 5, tačnog, tako da kažem, boravka u logoru, tad ga je prvi put vidjela, 20 kila je bilo u njemu, znači kući je jedva stigla. To je bilo ono, baš bolno. Gospođa Meri je radila u opštini i čula je za taj poziv. Ona ima dva sina i htjela je djevojčicu jednu. Mm-hmm. Tako da sam ja pripala gospođi Meri. Kako je Meri? Vidjet ćete. To je božanstveno stvorenje. Koliko ti je pružala ljubav? U svemu, jel? Beskrajno. Toliko toga ima, toliko toga sam dobila, toliko toga je kući, recimo, biciklo. Mm-hmm. Biciklo sam dobila, ja sam to vozala dugo godina, to moja kćerka sad vozi. Nakon rata, Meri i Jelena ostale su u kontaktu. Meri je čak venčala Jelenu. Pa čuli smo se jedan dan i ona je svako malo mene kontaktirala i kaže, ima li danas nešto novo, šta se dešava, gdje si bila, šta si radila, ja kažem, ja ti se udajem. I ona kaže, pa ja bih voljela da dođem u svatbu. Ja kažem, ja bih voljela da mi budeš kuma. Tako da smo bili 2018. Mm-hmm. zadnji put zajedno. A pričaš tvojim ćerkama o Meri? Uvijek obožavaju ih. Nijedan praznik ne može da prođe, a da ona se ne sjeti njih, da pita gdje su. I više mislim da ima slika moje ćerke nego njene djece. Όταν ο Δήμος Αγρινίου είπε ότι θα φέρει παιδιά, ήθελα πάρα πολύ να έχω ένα παιδί να βοηθήσω. Όχι επειδή ήταν από τη Σερβία, αλλά και επειδή ήταν από τη Σερβία. Αυτό τότε μας είχε δημιουργήσει μία συμπάθεια. Εντάξει. Μέρη, είμαστε jako odnos, koliko sam shvatila, sa Jelenom. Čak ste se okumile. Kada ste se posljednji put videla? 2018. Šta vama predstavlja Jelena? Šta je za vas? Jelena, ja mena, in avto boj pa prije, ne to trito mu pedi. Dile, ne ti gre horižo. Ine, ekome erti para polje konda. Είναι και ένα πάρα πολύ καλό παιδί το, και μου έκαναν εντύπωση που ίσως να είναι από το σέρβικο λαό. Χαρακτηριστικά, ήταν πολύ περήφανη, δεν ζητούσε, με αγαπούσε χωρίς να ζητάει. Δηλαδή πάντα, ακόμα και σήμερα, τόσα χρόνια μετά, εγώ παρακαλάω να πάρουμε ένα πράγμα, να κάνουμε κάτι. Όχι Μέρη, δεν θέλω, δεν χρειάζεται. Όλο αυτό μαζί, οι γονείς της που γνώρισε. Και όταν πήγαμε τα παιδιά μου και τον άντρα μου εκεί, νιώσαμε πάρα πολύ κοντά. Έχουμε πολύ αγάπη.
να πω, μπορώ να πω και κάτι άλλο, να πω και κάτι άλλο μόνη μου που δεν με ρώτησε. Αλλά και... Πώς είναι? Ου! Θα πετάνω! Δεν μπορώ να πετάνω, γι' αυτό δεν απάντηκε στο τηλέφωνο! Όλη μέρα έπαιρνα τηλέφωνο και έλεγα τι έχει, ναι, τι έχει. Ναι, ναι, μανιά, κυρία Μέρη. Δεν μπορώ. Εδώ και τα διάκο, το πιόρτι, δεν μπορεί. Νόμιζα έπαιρθες κάτι. Όλη μέρα έπαιρνα τηλέφωνο και δεν το σήκωνα και δεν ήξερα τι να... Τι Δάνια πήλα να τηλεφώνω ή κάζε, πώς ζητάς τον Ισενιέα. Λένε τι είναι η Έλενα για μένα, τι είναι η Έλενα για μένα. Άλλο παιδί. Ναι, τρίτη παιδί. Μόνος, μόνης είσαι. Χωρίς ναι, μανιέ. Όχι. Σοκράτη, ένα μία έκπληξη σου έχω. Κοίτα, ποιος είναι δίπλα μου, κοίτα. Γεια σου. Το πιστεύεις? Να βίντεο πόζιμο. Μεγάλη έκπληξη, μεγάλη, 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 μεγάλη χαρά. Βλέπεις? Και εγώ επίσης. Μπράβο, μπράβο. Ναι, ναι, εδώ παίρνουν, εδώ σε... Μεγάλη έκπληξη, μεγάλη, μεγάλη. Έγινε. Γεια, φιλιά. A naše dugo putovanje u Grčku se polako bliži kraju. Ali pre toga ostali smo vam dužni glasove publike i studija, odnosno pobednika duela muzičkih porodica. Još jednim aplauzom pozdravite moje Rosiće i moje Vrbaški Dinjaški. Prezime porodice koja ide u naredni krug takmičenja pojavit će se na našem LED ekranu. Ovde. I ta porodica ostaje u trci za glavnu vrednu novčanu nagradu, dok porodica koja je manje bila bolja, da tako kažemo, ove večeri, ide na mali odmor. No, naravno, pošto, pa znači svi su pobednici. Da čujem publiku. Dalje. Šta misliš? Porodica ajmo? Vrbaški Dinjaški ide dalje. Čestitam, Zorane. Zorane, umesto što se veseliš, molila bih te da doneseš voucher kako bih moje Rosiće poslala na odmor. Jel može? Evo. Može, može. Vama hvala, bili ste divni. Idete u Resort and Spa Borkovac. Hotel Borkovac u blizini Rume se nalazi. Nadam se da ćete se lepo odmoriti i provesti. Izvolite, hvala vam još jednom na učešću. Tata, mama, vidimo se. Prijatno. Izvolite, slobodno možete izaći, vidimo se tamo, planina, sve, da se lupkamo, tapkamo, sve smo se dogovorili. Idemo dalje, ćao. A ukoliko i vi imate muzički talenat i želite da na ovoj našoj sceni nastupite sa članovima vaše porodice, javite nam se. A pošto mi želimo da ova naša emisija traje još dugo, dugo i publika želi, jel tako? Želite? Onda ćemo morati da imamo još mnogo, mnogo budućnosti muzičkih porodica, ali tako, Ana? Tako je, videli ste koliko su Rosići bili slatki sa ovom dečicom i teško je ovakve muzičke porodice zamisliti bez dečje radosti i podmlatka. Zato mi nastavljamo dalje i to sa studijskom pričom. Da. Ana, ja sve vreme vidim ovde jedan divan par. Jako su mi divni, vidi što ima frizuru. Lele, mokro. Dobro, ovako, ja sada ću da vas ispitam malo, neka brza pitanja, jel može? Prvo da mi se predstavite, kako se zovete? Lazar. Lazar? Uzelac. Uzelac i? Ivona Uzelac. Ivona Uzelac, aplauz za Lazara i Ivonu Uzelac. Brza pitanja, pitaću muškarca da vidim koliko poznaje svoju vezu, svoju ženu i sve, ali žena, ali tako? Žena, žena. Žena, žena. E ovako, idu brza pitanja. Kako beše, Lazar? Tako je. Dobro. Lazare, koliko dugo ste u braku? Dve godine. Kako se zove tvoja žena? Ivona. Kako se ja zovem? Nemam pojma. Nemaš pojma? Ništa, završili smo sa porodicom Uzelac. E, pazi sad, slušaj sad, kako se zovem? Zoran. E, zna, nisam joj rekao.
Samo malo otvori usta. Dobro, 5 puta 3? 15. 1, 5, 5, jeste, bravo, bravo. Dobro, da li imate dece? Da. Kako se zove? Da, Vojn. Kako? Vojn. Koliko ima godina? Godinu i 9 meseci. Godinu i 9 meseci? Tako je. A, pa mi Ana moramo njima nešto da poklonimo. Odmah sad stiže jedno iznenađenje za vas. Evo ovako, pošto će vam, vi ste pretrpani ono, ovim benkicama, onda ovo, kako se zove što stavljate, bebi što stavljate? Švedske pelene. E, te, i švedske i danske sve te pelene. Onda, Tehnomedija vam poklanja veš mašinu! Porodici Uzelac koja očekuje prinovu, prijatelj emisije Tehnomedija daruje veš mašinu. Eto, dobro, imam za tebe, Lazare, još neka pitanja što sam stavio ovako. Reci mi, ja sam negde možda video i čuo da još jedno dete je na putu. Bože zdravlja. Još jedno dete je na putu, dragi moji. Koliko si trudan meseci? 4. 4,5? Dobro, čekaj, čekaj, imam još... Da li se zna da li je dečak ili devojčica? Još uvijek ne. Ne zna se? Pa šta čekaš? Pa to mora da saznamo, ljudi. Neozbiljno vam kažem. Mama, tata, sada krećete put svoje kuće i tamo ispred vaših vrata vas očekuje jedan test gde ćete saznati da li je muškarac ili devojčica. Znači, sve smo završili, a ti ništa nisi znao. Tako je. Si iznenađen? Kako nisam. Kako se osjećaš? Se treseš? Ovako. Dobro. Pa kako ti da se mama trese? Pa ne. Dobro. Ne, ja sam super. Sada krećete put svog stana i tamo ćete saznati da li je dečak ili devojčica. Može? Ana, sve smo završili. Ja se nalazim pored Miroslava, ponosnog budućeg tate. Dobro večer, Miroslave. Dobro večer, dobro večer. Kako se zove supruga? Aleksandra, ona je bila sprečena da dođe, tako da smo ja ispred naše porodice ovde. Koliko godina zapravo ste zajedno, pa, vi Aleksandra? 12 godina, skoro 12 godina u braku i neki 2 godine zabavljanja. Svaka čast. A koliko dugo pokušavate da postanete roditelj? Pa evo, ovo je peta vantelesna koja nam se posrećila, tako da ovim putem... Želim da svima kažem da ne odustaju, da istraju u svom cilju i da se bore koliko god mogu, da se oslanjaju na pomoć porodice, prijatelja, svih ljudi dobre volje koji su spremni da im pomognu i da se ne stide toga, jer to je u današnje vreme ogroman problem i da prihvate svaku pomoć, jer je pomoć u takvim teškim trenucima jako potrebna. Miroslave, je li nekad bilo pomišljenja da odustanete? Pa bilo je, zato što pre svega finansijska situacija ne dozvoljava da radiš to non stop, ne dozvoljava ni psihička, a naravno i posle svake vantelesne postoji period odmaranja, znači tela i svega toga. Tako da bilo je, ali u svemu mislim da je naša ljubav jedna prema drugom istrajala i došla do toga. Pomenuli ste koliko je vantelesna oplodnja skup proces, a mi smo saznali, Miroslave, da ste vi u međuvremenu čak ostali i bez posla. Pa dobro, da, tako nešto. I rešili smo sa prijateljima naše emisije, Unika osiguranjem, da vas podržimo sa 30.000 dinara. To nije sve. Takođe je Aleksandra uradila prenatalni test. I vi sada žurite kući kod svoje Aleksandre, dobro, jer vas čeka ona i iznenađenje. Otkrićete pol vaše bebe, a ja sam sasvim sigurna da će sve to do kraja biti u redu i da ćete nam u sledećoj sezoni doći i vi i bračni par Uzelac sa bebama ovde u studiju. Hoćemo samo da kažem da mi ošto nije bitno šta će biti, samo da je živo i zdravo i to je to. Bravo, bravo. Dragi gledalci, ukoliko i vi želite nekoga
da iznenadite, javite nam se, mi ćemo smisliti najbolji način da to i učinimo. Do kraja emisije saznaćemo pol bračnog para Uzelac, odnosno bebe Uzelac i pol Miroslavljeve i Aleksandrine bebe. Ostanite uz nas. Jedva čekam da vidimo, ali ono što je najbitnije je samo da je živo i zdravo. A mi idemo dalje, idemo na muzičke zvezde, je li tako? Tako je. Dakle, ona je nagrađivani defektolog, veliki je humanista sa glasom koji miluje. Naša zvezda večeri je Mirjana. I evo nas u Zrenjaninu, došli smo da čujemo jedan mio, jedan divan glas. Ne moj, pošto moj danas baš i nije tako mio. Strašno. Dakle, došli smo da iznenadimo našu dragu Mirjanu, koja je zvezda večeri. Zovem se Mirjana Mladenović, imam 49 godina, dolazim iz Petrovgrada ili Zrenjanina, kako ko više voli da čuje. Mogu da kažem slobodno da sam ponosni muž jedne za mene nezamenjive ličnosti, osobe koja je rodila mi je, dakle, dva prelepa deteta. Radim kao defektolog u opštoj bolnici Đorđe Jovanović 25 godina na odeljenju za dečiju neurologiju i psihijatriju, znači sa decom i omladinom. Evo čekamo Mirjanu. Mirjana je ovde preko puta i dolazi ovde kod nas. Ona naravno misli da treba da snimamo moju emisiju popodne sa Zoranom, ali ništa od toga, zato što sledi iznenađenje. Zorana Pajića znam sa ovih društvenih mreža, sa TikToka, i čovjek mi je izuzetno smešan. Krenuli smo odmah da pričamo i onda mi je rekao da ima devojku u Zrenjaninu i da bi bilo lepo da se ja upoznam sa njom i da joj nešto otpevam. Sve dok je tvoga blagog oka i usa tvojih slast, nebo je moje plavo, a život večno za tvog lika rajski plam, živo ću rado tebi da dam. Dobar dan, hvala vam. Zorane, ljubavi, jel možeš samo malo da priđeš? Molim te da mi se više pod terasom ne pojavljuješ. Izvini, Macov, ja to iz ljubavi sebi. Nemoj da mi se izvinjavaš. I nemoj da pričaš dok ja pričam. Jer nisi u redu. Ne vredi pesma, probajte recitaciju. Pa ne znam sad koji je Leptirić u Šareniću. Pa to! A, može? Ne može ni recitacija, već ono što smo pričali. Tvoja prazna obećanja ne dolaze u obzir. Molim vas, stavite kacigu. Ne znam, ja molim vas, stavite. Ne, pa ne, ne, samo zbog to. Ko znaš čime će još da dođe, znate? Zorane. Molim, Maco, došla kuca. Grozno ti stojiš, šlem. I grozno ti stoji da budeš romantičan. Ali ono što ja znam, da će vama divno pristajati uloga zvezde večeri u našoj emisiji. Hajde da se volimo. Hvala vam, sve sa šlemom. A, sve sa, evo sad skinite. Nemojte taj šlem. Dođite ovamo da vas zagrlimo, Anči, dođi. Srećan sam, zadovoljan što će nastupiti, dakle, u ovoj emisiji. Smatram da bi Srbija trebala da čuje, vidi, i ako bude uspela, eto, da izmami ono što ona često je ovde čini, suzu. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Mesec zagrlio zvezde.
Jedan veliki aplauz za našu Mirjanu, našu zvezdu večeri. Mirjana, bili ste čarobni. Hvala vam mnogo. Kakvi su vaši prvi utisci nakon nastupa? Predivno je. Izgledate kao diva, tako ste izvučali. Hvala vam mnogo. Hoćemo da čujemo što kaže podrška. Može. E, sa nama su suprug, mlađi sin i stariji sin. I mogu vam reći da vas je suprug gledao kao u boginju. Nije disao. Hvala. I odmah da ga pitamo, evo ovako, kako vam sada izgleda Mirjana na ovoj našoj velikoj sceni? Prelepo, zaista prelepo. Zaljubljujem se na neki način, po drugi put u sobstvenu ženu. Znači, opet se zaljubljujem u tebe. Naravno. Pa bravo, eto, čuli ste. Ali moram i sina nešto da pitam. Jel si ponosan na svoju mamu? Veoma sam ponosan, da. Jako sam ponosan na moju mamu. Imaš neku zamerku, nešto? Sve je bilo super? Ništa, bilo je fantastično sve. Odlično. Cela koreografija, sve. Hvala, Andruš. Hvala. Mirjana, ja samo mogu da poželim da vas vaša porodica čuva i dalje, jer ste zaista biser i mnogo mi je drago što, eto, što smo svi mogli da vidimo koliko ste divni i koliko vaš glas miluje. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Sve najljepše. A ukoliko i u vašoj okolini postoji neki neotkriveni biser, neki neotkriveni talenat, slobodno nam se javite da ga zajedno iznenadimo. Jona! Kita će do prišine! Kita je dom! Pre nego što se još jednom vratimo u Grčku, prvo ćete upoznati Maju koja danas živi u Podgorici, a ona je sa svojom grčkom porodicom u stalnom kontaktu. I zato je bilo još teže da od njih sakrije dolazak u Grčku sa ciljem da ih iznenadi. A da li je u tome uspela, gledamo upravo sada. Rođena sam u Mostaru 1985. u tadašnjoj Jugoslaviji. I tu smo živjeli do 92. 92. u aprilu mjesecu, kad se desio taj nesrećni rat, mi smo izbjegli u jedno selo koje se zove Kula u opštini Konjica. Nosim samo najljepše utiske. Jednu ogromnu, ogromnu količinu ljubavi na svakom koraku. I baš imamo samo lijepa sjećanja. Mi za tih pola godine, pa ja mislim da niko od nas ne može da kaže da smo imali neku ružnu spomenu. Da se desio neki i najmanji incident, ništa. Mi smo non stop ova porodica kod koje sam ja bila. Oni su baš vesele prirode, svi su veseljaci. To je kući non stop bilo, svi njihovi prijatelji, sva rodbina, kumovi. Ja sam bila kao njihove dvije ćerke, nikakve razlike je bilo nije. Koliko se često viđate? Pa, kad sam došla ja 95. mi tada nismo imali fiksni telefon. Imala je moja tetka koja je živjela u Podgorici na drugom kraju grada. I dogovor je bio da ja svake subote u 12 budem kod tetke i Hara zove. Mi tu pričamo satima. I to je tako trajalo. Sljedeći put kad sam ja otišla, bila je 98. I od tada sam provodila
svako slobodno ljeto koje sam ja mogla, provodila sam ovdje u Grčkoj sa njima i zaista smo baš puno putovali i baš su se trudili da mi pokažu što više. I cijelo vrijeme smo tako održavali taj kontakt, nismo ga nikad izgubili. Bili su u maju ove godine na svadbi kod mene, su one dolazile. Kako su tvoji reagovali na samu pomisao da treba da odete u Grčku svi zajedno, celo odeljenje? Pa sad baš kad su dolazili na svadbu, Hara pita mamu kao šta ti je bilo u glavi kad su ti rekli da ideš, jesi li se plašila, gdje ćeš da je pošalješ, kakvi smo mi i sve to. I kaže mama, nijednom trenutku se nisu dvoumili da me pošalju zbog Grka. Ali bilo je tu nekih peripetija, put do Grčke nije bio baš tako bezbjedan. To i kaže mama, ono što im je bila, da kažem ideja vodilja, da me puste uopšte, bilo je to, pošto smo mi bili na prvoj liniji fronta tamo, u slučaju. Da se njima tamo nešto desi, da makar neko od nas preživi sve to. I tu je tek onda nastao plač, kad je ona to rekla, Hari. I mama i tata su isto imali, da kažem, to im je bilo nešto, eto kao, ako oni ne prežive. Jer, nažalost, bio je rat i svašta se dešavalo. Eto, makar neko od nas da ostane. Kako gledaš na svoju grčku porodicu i na taj... Kako gledaš na sam taj čin? To je baš velikodušno i to je čista ljubav. Ništa više. Oni nisu imali nikakav interes iz toga da su oni nešto dobili, za uzvrat materijalno ili nešto, ništa. To je bila baš čista ljubav jer Grci baš vole nas kao narod. Pri povratku su svima vama ljudi iz opštine i vaše porodice skupili određenu količinu novca i ušili u džepove. Da. E sad, ispričaj mi sve detaljno, ne znam. Bila je neka količina novca, sad ne mogu da se sjetim baš koliko je bilo, koja je bila donacija opštine i ostalo su porodice kod kojih smo bili nam davali. I s obzirom da smo mi putovali za Atinu, pa i za Atine smo išli vozom do Beograda i sve to radi neke sigurnosti, da nas neko ne bi opljačkao, mi smo bili djeca. Oni su svima nama unutrašnji džep pantalona ušili taj novac skroz, znači ovako okolo koncem. To nije bilo šanse da se moglo izvući iz farmerica dok ne uzmete makaze. Bilo je jako puno novca u tom periodu. To je bio period inflacije i tad su plate bile smiješno male kod nas, tako da je to bila količina novca koja je stvarno bila velika. I pri tome smo dobijali svi i garderobu, i igračke, i slatkiše, i poklone za kući. Svi smo to ponijeli sa sobom. Pored te ljubavi i svega toga što smo mi ovdje dobili, dobili smo i tu pomoć svi. Evo, ako ušli smo u lift, idemo da posjetimo Majinu porodicu. Gospodin Kostas je izrazio želju da idemo kod njegov stan, tamo je njegova supruga i sad ćemo sve da popričamo ako preživimo. E, čekaj, ajte polako. Jasas! Ti si familija? Jasas! Ajmo polako. O, što vam je lepo. Imamo sada jednog čovjeka da sve će da priča. Ajde, uđite vi. Dođite. Jasas. Imamo nešto za vas. Zanima me ko se sve nalazi ovdje. Eko me mija fotografija, Jasas. Ja Atoma. Borite na dite. Ine mi krimu i kori, i opija tora ine farmakopijos, ine jota, idija me maja, ine fotini kori mu, ine doktor, Afina, kje me, kje jan, kje ja liki, sto diplanovio merizma. Imate pozadi nešto piše. Ehite jedna minima. Lipon, na sas po, όταν πήγαμε στο γάμο, εγώ και η κόρη μου, κλάψαμε τόσο πολύ που πίστευα ότι δεν υπήρχε περισσότερο κλάμα. Γιατί οι γονείς της και όλος ο κόσμος εκεί μας δεχτήκανε
Πριν πολύ μεγάλη απονομοσύνη, δηλαδή τότε καταλάβαμε ότι κάτι κάναμε για αυτούς τους ανθρώπους. Έχουμε και κάτι άλλο. Καλά, δεν μπορώ. Καλά, δεν μπορώ τώρα. Το τιμάτε. Ναι, βέβαια. Δεν είμαστε καλά. Θα την ξαναπάτε πίσω όμως. Господи, се сада носеше добро и врло је узбућена. Γιατί εμείς θα της βαφτίσουμε και το μωρό που θα κάνει. Καταλάβατε, λέει. Το Νινί θα το βαφτίσουμε, οπότε της το πάμε εμείς μάλλον. А какве успомене имате на овог зеку и шта вам све, које вам све слике надиру сада? Να σας πω, είναι και πάρα πολλά χρόνια, κοντεύουν 30. Είχαμε πάρα πολλά παιχνίδια. Τι να σας πω, ένα από τα παιχνίδια που της δώσαμε, που έπαιζε και μάλλον πήρε και μαζί της. Σας θέμω τη Μινέλτα. Ναι, εντάξει. Πήγατε και την είδατε, τη Μάγια. Και Μάγια θα ήταν να είναι εδώ μαζί σας. Θα έρθει όμως. Δεν μπορεί γιατί ο άντρας της δουλεύει εκτός Ποντκόριτσας, γι' αυτό, αλλιώς θα ερχότανε. Γιατί εμείς μετά που έφυγε η Μάγια, τα καλοκαίρια τη φέρναμε. Γι' αυτό μιλάει πολύ ωραία ελληνικά. Ακούσατε τα ελληνικά της Μάγιας. Μιλάει εξαιρετικά ελληνικά. Ναι. Δε Μάγια του, στα πιστεύει ρέκλη. Αν Μάγια ήταν εδώ, τι τα λέτε? Θα κλαίγαμε. Α, εκείπα. Κάζει εκείπα. Η ομάδα μας. Εκείπα. Η ομάδα μας. Θέλετε να ανοίξετε την πόρτα. Μπορεί η Κώστας. Κώστας, δώγετε. Να σας πω, εγώ δεν το περίμενα καθόλου. Εγώ βέβαια την είδα πριν από 2 μήνες. Ο Κώστας είχε να τη δει από τότε, πολλά χρόνια. Χαρήκαμε πάρα πολύ, χάρηκα πολύ. Δηλαδή με συγκινήσατε, ήταν πολύ ωραία έκπληξη. Πολύ ωραία έκπληξη. Γιώτα! Κοίταξε εδώ ποιος είναι! Κοίτα εδώ! To je starija, pa sad je gotova sliku, potpuno. Ka ne treba pitati! Ja ću popati kanis. Εμείς οι Έλληνες γενικά και προσωπικά εμείς αγαπούμε πολύ τη Σερβία, τους Σέρβους, είμαστε άνθρωποι ευαισθητοποιημένοι πάρα πάρα πολύ με τη Σερβία.
Bravo! Odlično. E, ušao ljudi. Večeras sa nama u studiju Maja i Slađana i ovo je priča koja zaista zaslužuje aplauz svih nas. Cakle se okice sada. Dobroveče, dobro nam došle. Dobroveče, bolje vas našli. Ma svi smo emotivni, jel da? Da. Pa, ja sad kad gledam imam tremu kad treba taj susret da se desi. Koliko smo ti i ja imali Ana tremu, a mogu misliti te kako je vama bilo. Kroz šta ste sve prolazile, jel da? Da. I sad imamo tremu. Sad smo opet proživjeli sve te emocije, a zaista je bio jedan miks emocija od velike želje, uzbuđenja, prisjećanja, jer to je bilo prije skoro 30 godina. Baš da. Je bilo jako emotivno. Šta je na vas ostavilo najjači utisak? Pa sad s ove tačke gledišta, prvo susret nas između nas, a onda iznenađenje Grka na licima, kad smo snimali sve ovo i kad smo se mi pojavljivali, jer su oni svi bili od ono nevjerice, šok i onda količina sreće i ljubavi što smo tu i pošto neki od njih se nisu vidjeli 20 i kusur godina, njihova sreće što nas ponovo vide, mislim da ste to i vi mogli da osjetite, koju smo količinu ljubavi mi od njih dobili i tada i imamo je sve ove godine. A ti i ja, kada je trebalo da dođe iznenađenje, isto smo drhtali sve vreme. Da. Kako ćemo, šta ćemo, ti, ja pogotovo ne pričam baš nešto fantastično grčki, mislim, znam da kažem par reči, na primjer, jasas, a i, isto. Ali i ti znaš onako isto, koliko toliko. Jasas i to je to. To je to. Kako ti je bilo? Ono što je fascinantno, izvini Zorane, što je fascinantno kod tvog susreta, tvoja grčka porodica ne zna srpski, ti da. Ne znaš grčki. Da, apsolutno ste ja se razumeli. Ja skroz slabo znači znam grčki. Dosta toga razumim, ali ne znam da pričam. Znašli smo se. A na kraju se razumete, ali nego tako? Nego šta. Majo, pretpostavljam da pošto si ti sve vreme u kontaktu sa svojom grčkom porodicom, da je tako i sada, da li možeš da nam preneseš njihove utiske? Znamo da smo završili u svim medijima nakon ovoga što smo snimili, grčkim medijima. Jeste, jeste. Mm-hmm. Bio je prilog na nacionalnoj televiziji o susretu našem i o svemu tome. Oni su preoduševljeni. Hara me je zvala posle toga intervjua i rekla mi je, ne mogu da vjerujem, rasplakala sam se zbog tebe. Znači, kad su pričali kasnije oni u te intervjue, zahvalni su. Jako su zahvali što smo se sjetili, to je što ste se vi sjetili svega ovoga i baš smo se čuli juče, ja kažem idem u Beograd da odgledam sve to i javljam te utiske posle toga i evo, vjerujem da sad već poruke stižu. Šta se dešava? Plačemo li? Slađo, što je tebi ostavilo najveći utisak od svega ovog puta? Od svega susret, taj susret, znači posle toliko godina. Baš je, to mi je najviše ostavilo utisak, taj naš susret. Mada vi ste otišli, posle su došle kćerke. Tako da je to bilo baš emotivno. Dobro, mi smo iznenadili grčke porodice sa vama, vašim dolaskom. A Slađana, tvoje društvo je poželjelo da iznenadi tebe. Zapravo znamo da si ti dugo nisi videla više od 20 godina sa svojom grčkom porodicom i mislili su da baš ti treba da dobiješ nagradno putovanje od prijatelja naše kuće turističke agencije Plana Tours, da sa svojom porodicom odeš na letovanje u Grčku i možda ponovo vidiš svoju grčku porodicu. Hvala. Hvala vam. Šta da kažem, veliko vam. To se zahvali svojim prijateljima koji su želeli to da ti omogući. Slađo, tečaj grčkog. Al može, idem može. U Grčku. Ideš na kurs da učiš grčki do leta. Da budem spremna. Da budeš spremna. Ja samo moram da kažem da smo mi zaista, ja nisam verovao da će nas Grci onako dočekati. Pa to je bilo hrane, to je bilo piće, to je bilo ta ljubav. Ono je nevjerovatno. Ja nisam ni sanjao koliko ste vi ljubav kao mali i koliko kao sada dobili od naših grčkih prijatelja. I ovom prilikom hoću, sigurno me čuju, prvo da kažem jasas, a onda da im se zahvalim mnogo do neba i kada god budete došli ovdje imat ćete prijatelje. Hvala vam mnogo. To Karisto. Se kaže Efkaristo. Efkaristo.
Para po njih. E sad, iznenađenjima nije kraj. Hvala vam što ste bile sa nama u studiju. Slađana, srećan ti put. Pošalji neku razglednicu. Ostanite još malo sa nama. Kao što sam već nagovestila, iznenađenjima nikad kraja. Naša ekipa, mislim da se nalazi, kao i uvek, na pravom mestu u pravo vreme i sledi otkrivanje pola iznenađenje! Vidi, Mojene, koliki veliki balon! Bam! Idemo da ga probušimo! Bam! Da. Ajmo, idemo da probušimo balon. Tata, Vojne, šta mislite, da je bata ili seka? Mi mislimo da je bata. Ja ti, mislim, mama? Da je seka. Hoćemo da bušimo balon, Vojne? Bum! Hoćemo, tri, četiri, sad, bum! Ajmo! Seka, seka! Stiže seka! Vidi, Medo! Ha? Šta je to? Ajmo na. Ajde. Je, Romanica! Znači, sramo je ime, Srne. Evo ti sestra. Evo ti sestra si dobila, da? Znači, srce moje. Dragi gledaoci, sve ste videli. Ukoliko želite nekoga da iznenadite ili pak uspostavite vezu sa dragom osobom, javite nam se. Jedna avantura je završena, a sledeće nedelje nas očekuju još mnogo, mnogo avantura i iznenađenja, a do tada... Verujte u ljude. Verujte u ljubav. I verujte u dobro. I hajde da